Dobar dan, dobri ljudi, gde ste? Šta radite? Nedelja, 18.4. Prvi tim, prazno, brate. Volim ovo. Ovako sam nekad provodio 7 čuka dnevno u Pioniru, svaki dan, bez izuzetka, pokušavao da budem najbolji košarkaš na svetu. Tako nije ispalo, ali me dosta toga naučilo. I dalje mi je ostao taj fanatični moment, naravno, da radim ono što volim pre svega, da to ima veze sa mojom suštinom i naravno onda da radim kada niko drugi ne radi, jer smatram da dok drugi spavaju, dok drugi odmaraju, dok binđuju Netflix ili nešto drugo, tada je vreme da ja napredujem, tad je vreme da dođem ovde da napravim neki dobar plan, neku dobru strategiju i da onda u skladu sa tim delam u nastavku. Opa! A osim posla, došao sam malo i da se prokrvim ovde zato što je danas ta nedelja kada ću dosta raditi, ne radim uvek nedeljom dosta, ali kao volim da se to događa i onda kada provalim da sam uveče ono, samo mozak, nemam telo, ono precvikan ceo, osjećam se nikad gore, kao da mi je sve povređeno ili ne znam šta, jer se nisam prokrvio, to mi je loš fazon, tako da ono, odvojio sam danas vreme i da se malo prokrvim, da napravim 15, 20, 30 minuta neki kretnji koja će da me preznuji i još jedna stvar. Da pričamo o motivaciji. Mislim da je to jako važna stvar i mislim da je to nešto što nam je jako potrebno danas kada motivacija ne uspe ni da dođe do nas zato što smo u moru informacija i moru nekih gluposti koje hoće da nam prodaju, da nam nametnu ili da nam uvale, brate. Ali pazi! Niko nije kriv što mi nemamo motivaciju, kao nisam motivisan, ne znam šta mi je, nisam motivisan, moram idem kod doktora i tako dalje. Od toga nema ništa, brate. Motivacija mora pre svega da se održava u sebi i treba biti realan, treba biti objektivan, treba imati realne ciljeve i treba imati i nerealne ciljeve. Zato što jedino nerealni ciljevi mogu da te pomere tamo gde nisi ni planirao da budeš, tamo gde nisi ni doživljavao sebe da možeš da budeš. To je realno, skroz. U stvari, motivacija je neko održavanje sebe iz dana u dan, razmišljanje o budućnosti, razmišljanje o tome šta su nam prioriteti, šta nam nisu prioriteti i šta jednog dana želimo da postanemo, a šta možemo da postanemo ako ne želimo nešto što valja. Ako ne ostvarimo neki cilj, gde je onda motivacija? Šta je onda bilo s njom? Nema ja. Nije da je nema, brate. Ukoliko nešto naučiš iz toga što nisi uspeo, onda si opet na dobitku. A ako si dovoljno inteligentan čovjek, onda ćeš da postaviš neki novi cilj i naći ćeš novu motivaciju u nečemu drugom. Znaš zašto? Zašto moraš, brate? Zato što dok si živ u igri si i jednostavno nema razloga da ne budeš motivisan i da nemaš neke realne i neke nerealne ciljeve, jel tako? I onda dolazimo do pojma koji je verovatno kriv za većinu neuspeha i većinu demotivacija u istoriji sveta, a zove se disciplina ili ti nedisciplina. Svi mi imamo neke ideje i svi mi imamo neku pretpostavku kako bi stvari trebalo da izgledaju, šta bi trebalo da radimo i naravno vrlo često mi tu pričamo i drugima šta treba da rade i tako dalje. Ali ono što je u stvari tu problem jeste da onda kada imaš ideju, kada imaš motivaciju, kada imaš dobar plan, da onda iz dana u dan polako, jednostavno, korak po korak napreduješ i da te to ne smara. Što je plan veći, što je uspeh veći kada ga dostigneš, to je verovatno i taj put duži i teži, više moraš dana da posvetiš svemu tome i napredak je spori. I to uvek treba imati u vidu. Motivacija bez discipline ne radi priču, nikako. I bez obzira kakav je cilj pred tobom sada, kakav cilj postavljaš sebi, da li se on tiče tvoje telesne kompozicije, da li se tiče posla, porodice, nečega drugog što želiš da postigneš u životu, najčešće ti je disciplina neophodna ili nju može da zameni ekstremna sreća. Ali brate, ja ne znam kako da treniramo tu sreću, ja mislim da se ta sreća sama i od sebe događa ili ne događa, da je takođe vezana za to što radiš, na koji način radiš, na koji način rezonuješ i razmišljaš, sigurno je sklonija da dođe ako znaš da je zoveš, ali s druge strane postoji ono što ne možemo da zamenimo, postoji ono što sigurno može da nam poveća procenat uspeha, a onda i sreće, a to je, brate, disciplina. Disciplina! Ali kako, brate, biti disciplinovan? Kako sad to?
kako iz dana u dan kad je to tek za 3 godine. Ili ćeš veliki cilj da razložiš na manje ciljeve, pa jednostavno da ih postižeš kako koji nailazi i kako je koji na redu. Ili ćeš s druge strane jednostavno da veruješ u proces, što najčešće ti je i potrebno. Tako da, kada veruješ u proces, sve što treba da uradiš je da 2, 3, 5 minuta dnevno, sat vremena, nedeljno i tako dalje, odrediš kako bi savladao neku veštinu, nešto postigao i tako dalje. I onda kad to dođe, onda je to još veća motivacija, samim tim i samopouzdanje. Opa! Disciplina, znate, disciplina ti je što sam ja sad mogu da slažem sve vas i sebe, sam mogu da slažem lagano i da ne dođem ovde, a da kažem da sam to uradio, sebe bi nagovorio. Karakter ima mnogo veze sa disciplinom. Ako si nešto odlučio, ako si nešto rekao sebi, to mora biti tako. Zapiši negde sebi, reci to sebi i vežbaj karakter. Probaj metar dana da ustaješ u 5 ili 6 ujutru. Probaj da ne jedeš slatko mjesec dana ili 2 ili 5 ili 6. Probaj da se odrekneš nečega što mnogo voliš ili probaj da tokom mjesec dana ubaciš neku dobru naviku. To je karakter. I to mnogo, mnogo ima veze sa disciplinom i karakter raste zahvaljujući disciplini. Veruj mi da je tako. A malo pre sam se dotakao i menjanja planova. Evo na primjer, ovaj trening trebalo je da bude 10 krugova, 15 puta wall ball, 10 toast to bar, 50 duplih vijača, na svakih minut i po tokom 10 krugova. Ali onda sam na 6 krugova provalio da neće da ide, nema šanse, i onda sam vijače smanjio na 30. I onda sam ostao karakter i ostao disciplinovan samo sa nekim nižim ciljem, koji je bio realan u ovom trenutku da se napravi, što ne znači da neki drugi veći cilj neće biti realan, već dugo. Sve zavisi u kom pravcu idemo. Ti si skup svojih postupaka iz dana u dan. To je realna priča. Ja sam to postao, dragi ljudi. Bilo je dosta raznih puteva predamnom, dosta stvari koje sam prošao i probao i na kraju provalio da je tako. Ukoliko hoćeš da budeš izuzetan, moraš izuzetno da se trudiš, moraš da pozoveš sreću i da je očekuješ da će doći i jednostavno moraš da praviš dobre izbore, da se edukuješ stalno i onda će stvari biti dobre. Hvala što ste bili uz mene, pravili ste mi malo društvo ovu nedelju. Sada vas pozdravljam, aj čao.